ka istočnoj Srbiji, 15 km od Paraćina, uputili smo se u selo iza brega, ušuškano između brda u kotlini Crnice, koje okružuje mala Sveta Gora i srednjovekovni grad Petrus. Ima neobičan geografski položaj, dve stene na kojima su podignute porodične kuće, dva ribnjaka i dve vodenice, od kojih jedna pripada našem domaćinu, Nikoli Milovanoviću, koji je, iako mlad, odlučio da u njemu zasnuje svoju budućnost. Kolika je potražnja za kraljicom bistrih voda u vreme mrsa i u vreme posta i brašnu sa potočare i da li je moguć održiv razvoj zasnovan na etnoturizmu u priči iz Zabrige. Dobar dan, Nikola. Dobar dan. Kažu, nizvodno od Sisojevca Crnica ulazi u jedan, pravi jednu veliku krivinu. Jesmo mi na toj sad krivini ovde, ova Zabrega vaša je baš skrovita, ušuškana između brda u kotlini Crnice. Jeste, mi smo, Zabrega se nalazi zapravo u kanjonu reke Crnice i sa svih strana smo okruženi brdima, zato i selo dobilo naziv Zabrega, iza brega. Ali niste jedina Zabrega, mi je jedna Zabrega u Braničevskom. Ima, i kod Požareca sam. Da. Postoji legenda o selu, pa nas tako stalni ovih meštani drugih sela izezaju vas, nisu mogli Nemci da nađete, zato smo malo zabačeni. Zatureni. Da, i da kažemo, Zabrega je jedno slepo crevo, nema dalje puta iz sela. Jel da? Da, a gusto je naseljeno zbog toga što su plačevi kod nas mali. I onda tako, kuće su se zidali jedna do druge, vidite, ovaj teren je takav da nije baš, nema ravnice, nema... Malo je nepristupačan. Malo je nepristupačan, kažem, plačevi su mali, onda svi su gusto pravili, gledali da naprave te štale i plevnje i kuće i sve to da se stavi u jednom dvorištu koji su prosječno oko 3-4 ara, nisu veće. Koliko je veliko sad selo? Koliko živi kuće? Vidimo iz kojih se puši dim, je li tako? Pa, vije dim. Oko 180 aktivnih domaćinstva, bile su nekad i više, a sad je oko 180. Znači, a što će reći, koliko je ljudi? Pa ne sad baš tačan broj, ali oko 800-900 meštana sigurno i u selu. Manje od 1000. Pa da, mi smo zapravo u opštini Paraćin jedno od manjih sela, ali eto... Jedno od popularnijih. Ali jeste, da, zbog crkava, manastira, zbog prirode u selu, koja je zaista prelepa. I eto, kod nas u selu možemo da se pohvalimo da ima dosta više dece nego u nekim većim selima. Da li je moguće? Da. Kako to objašnjavate? Pa, dosta je ljudi ostalo u selu, dosta mladih bračnih parova je ostalo u selu i dosta bračnih parova se odlučuje za treće dete. I imamo preko 20 kuća sa po 3 deteta koji sad, evo sad prošle, ove godine u prvom razredu pošlo 12 džaka. Što je iznad prosječno za opštinu Paraćin i baš neka veća sela ne mogu da se pohvale tim brojem. E, Nikola, kad to kažeš, ti si mlad, imaš 27, 8, koliko imaš? 28 godina. Godina, već je oženjen, imaš dvoje dečice. Imam dvoje za sada. Supruga... Danijela i dečica... Đorđe i Ljubica. Da ne preskučimo, zbog čega isto atraktivno selo ovdje se pominje, zaista je jedan lep srednjovekovni grad Petrus i mala Sveta Gora, ostaci srednjovekovnih manastira i Jovana Glavoseka i kojih sve... Pa u kanjonu reke postoje preko 9 manastira. Neki su iskopani, neki tek treba da se rade iskopi. Iz prednjemanjičkog perioda čak, čini mi se. Da. Pa Sveti Jovan Glavosek je, mislim, iz 4. veka, onda tad je srednjovekni grad Petrus, imamo manastir na Masiju, malo iznad sela, on je iz 14. veka. I pominje se čak jedna stena ovde kod vas koja je inspirisala Đuru Jakšića na čuvenu pesmu Otadžbina, je li tako? I ovaj kamen zemlje Srbije što preteć nebu dere kroz oblak. To je kod vas je ta stena. To je, da, naša čuvana krstata stena, krstata stena. Krstata stena. Evo, zaista mnogo razloga da se ostane u Zabrigi. A koji su tvoji motivi? Koji su u školu išao? Gde si išao u školu? Isto išao u Zabrigi? Pa, do 4. razreda u selu, jer imamo do 4. razreda u školu, onda posle u Popovcu do 8. u Paraćinu sam išao u srednjoj, onda sam nastavio u Kruševcu,
visoku hemijsku školu i ja se vratio u selo. E, povratio se u selo. Pa dobro, a šta je to, šta te najviše zadržalo? Da li je to ova vodenica koju je deda 30. godina podigao? 36. da. Pričaj. Pa jeste. I sve to, ja sam velik zaljubljenik u Zabregu. Jel da? I ove ljude koji žive tu, stvarno smo kao jedna mala veća porodica. Jel tako? I sam položaj sela je blizu grada, znači da 20 minuta stignemo do grada, tako da praktično ništa ne fali. Kao predbliže Paraćina? Da, bukvalno. Da. Malo skrovitije? Da, da. Kad je ovaj jaz probijen, s kojom idejom je deda napravio ovu vodenicu? Pa tada su vodenice bile aktivne non stop i danju noću se mlelo i bilo je dosta unosan posao vodenice. Sad, koliko ih je bilo ovde u selu? Pa bilo ih je pet. Bilo ih je pet i sad su četiri aktivne. Od koje dve rade, da kažemo, za mušteri i tako. Ali su i ove dve i dalje stoje tu, u funkciji su sve. Veoma je unosan posao bio, jer nisu bili mlinovi na struju kad u to vreme. I onda, oni su bili izvor života i opstanka i izvor egzistencije, ali da? A da, i onda tu su ljudi dolazili i noću i danju su mleli brašno i spavali u vodenici, čekali red da dođu za mlevenje i tako. Tu su se sklapali, boga mi, mnogi dogovori i prosidbe, veridbe, ali tako, i neke zavere. Svašta se dešavalo, kažu, u tom redu za vode, čekajući da se samelje brašno ispred vodenice i u samim vodenicama. Hoćemo da vidimo, od čega je deda napravio vodenicu? Ona je jednu obnovu pritrpela, jel tako? Pa, samo je sad, da kažem, na postojeće stanje, bila je zidan od blata, ali ovaj način mlevenja nije menjan. Kad je obnovljena? 92. Nikola, od 30. godina do dana današnjeg, da li je nekada prekidala s radom ili neprekidno radi ova vodenica svoga dede Miloja, pradede Miloja? Da. Pa nije nikad prekidala s radom, radi non stop. Jedino smo imali problema 2014. kada je bila velika poplava u čitavoj zemlji, pa da tada je velika voda srušila jaz iznad i onda nismo bili u mogućnosti da radimo. Ali smo to brzo sanirali, onda od tada isto nije prekidala. Crnjica je mala reka, ali vodostaj ide, zim je veći, preko leta kada su velike suše, onda voda stane, spadne. Tad možemo da radimo samo sa jednim kamerom, ali preko zime rade i dva. Znači, najzaposlenija je preko zime. Može da se renovira krov i zidovi, ali princip rada je još od pradedovski, je li tako? Da. Pa to je mlevenje braše na tradicionalan način i zgrada jeste renovirana u postojećem smeru, ali način, sam način mlevenja, kako se mlelo nekada, tako se melje i sad, to ništa nije menjeno. Znači, prirodna voda je pokretač svega i tako. Kamen se okreće polako i dovoljnom brzinom da samelje brašno, a da ne promeni njegovu strukturu. Znači, ne dolazi do zagrevanja prilikom mlevenja. E, pa to je to. I kao što ste rekli, hladno mlevenje, znači, uopšte se ne dolazi do zagrevanja brašna i kad dole uhvatite brašno, ne sme da bude vruće, znači, nešto nije u redu. I onda u brašnu ostanu svi zdravi sastojci koje koristimo za ishranu. E, a da kažemo, kad pričamo o kamenu, mnogo im izreka u našem narodu, često se kaže vredan kao donji točak na vodenici, taj donji kamen, osvori, donji kamen na vodenici. On ne stoji, on stoji u mestu i ne pomiče se. Znači, vredan kao donji kamen na vodenici, to se kaže u našem narodu, znači zbog čega, on se ne meri, a da, to ne pokriće. Zalenje osobe. A kaži mi, a kako se reguliše brzina mlevenja, čime se reguliše? Pa, voda reguliše sama. Voda, jel da? Kada hoćemo da sameljamo
Sitnije brašno ili krupnije. Malo finije mleta. Kada meljemo za stočnu iskrenu, onda ide krupnije, tada ide i brže, kamen se okreće brže i brže svi melje. Ali je brašno krupnije. A kada za ljudsku iskrenu, onda ide ovako polako, pada polako žitarica, ne smije da ide puno, inače zaustavi kamen. E da, a kada pričamo o kamenu, znamo da postoji trstenički, kosovarski, kosovski. Koji je kamen? Vi ste ovde bliže, vam je Trstenik. Naši su iz okoline Trstenika, to je, postoji ruda. Ruda kamena koji oni prave ljudi, te kamene i gornje i donje. Ta ruda je specifična po tome što je velika tvrdoća kamena. I ne dolazi do runjenja prilikom levenja, jer kad bi bio neki mekši kamen, onda bi se stalo u brašnu našli delovi kamena. Jel da? Sitni delovi, onda ako rska, ali kada ovo je stvarno dobro kvaliteta i ne troši se toliko lako. A koliko često vi njega morate? Ali otprilike na 3-4 meseci ga diže se ovaj gornji deo kamena i onda se otkiva i donji i gornji. I čime se oštri? Pa kove se čekićima vidimskim. I onda sve te, on bude onako posle gladak i onda brašno ne može da melje brzo i brašno nije dobro kvaliteta. I onda kad primetimo da se to dešava tako, onda odradimo topovanje kamena. Ribnjak prati vodenicu, obično kad je nastao ribnjak, idemo sad da vidimo. Ribnjak je otim se gradio 95. Pa je počeo sa radom, pa je prekidao i onda smo ga malo proširili kapacitete i sad radimo već preko 10 godina. E da, kad si se ti uključio u posao, idemo sad da obiđemo tvoj ribnjak. Slađo, ništa bez jake porodice, vaš sin je vaš Nikola, vi ovde, znači, jeste vi iz ovog sela? Ja nisam, ja sam iz susednog sela. Ko? Buljana. Kako? Iz Buljana. A mislila sam Bošnjane, mi smo... Ne, znači, ovde iza brda. Iza brda. Evo, koliko vam treba, čula sam za neke rekorde od nekih domaćica koje rade u ribnjacima u Sečoj reci, su nam rekli da mogu da očiste 20 kila ribe dok se skuva kafa. Vi ste sad ovo koliko od 3 kila ribe za minut? Pa ne znam, nikad nismo merili vreme, ali baš 20 kilograma malo. Malo je previše. Malo je više, ali dobro. Dobro, možda im je slabija struja, slaba im je struja, nije to opasna, to im je problem. Izgleda da to. Izgleda je to u pitanju. A recite mi, kako je išla prodaja sad ovih dana tokom posta? Nije vaše. Jel da? Nije vaše. Jel se jedemo ribu? Jeste. Mnogo se u zadnje vrijeme se baš mnogo više jede riba nego ranije. Mi kad smo krenuli sa ribom, kad smo počeli sa proizvodnjom, mnogo manje se jela riba. Mnogo manje riba jeo se, sad se jede, mislim, sreda, petak, dođu ljudi. I kad nije post, uzima se. Primećujete to da su se ljudi malo krenuli posto, zdravije i iskreno. Ali stvarno ova bistra, izuzetno čista voda. Mi kažu da ono određuje i kvalitet ribe. Mi smo prvo selo posle izvora. Reka Izvira u Sisevcu, mi smo prvo selo posle izvora, nema zagađivača. Sem tog Sisevca, mada tu nije nešto strašno, ona se do nas prečisti, prođe koliko kamena već, kako se kaže, i onda ovde je baš čist. Pa to ovde je baš čista voda i to se oseti na kvalitetu ribe. Jeste vi radili, zaposleni bili negde ili ste u poljoprivredi? Ja sam uvijek bila domaćica. Jel da? Imate petro dece? Jest. Svaka, 4 ćerke i Nikolu. I Nikolu, da. Da čujemo imena. Marina, Marija, Milica i Zorica. E, pa lepo. E, a sada oni nisu sa vama, sa vama Nikola. Pa nisu, oni se udole. Da ostane na selu. Pa nismo ga ubeđivali, jednostavno je hteo sam. Kažete, voli selo? Pa voli. Voli svoje selo, voli. Ima tu i svoje drugare, društvo s kojima se druži. Voli svoju kuću, svoje imanje. A grad je na domak? Jeste, pa blizu, što 10-15 minuta smo do gradu, tako da mu ništa ne nedostaje.
zanimljiva priča o selu Zabrega, a dosta je iskrojila sudbinu sela i fabrika cementa. Jeste, tako, da, gde su ljudi radili i prihodovali. Pa da, da, svako je mogao tu da nađe svoje radno mesto. I bile su i plate bile su dobre i onda dosta ljudi se odlučili da odu na neko inostranstvo. Znači ona je zadržala dosta pa ljudi. Pa jesu, može i najzaslužnije to, zato što je Zabrega, da kažemo, ostala puna ljudi. Mm-hmm. I zato je ovaj, u stvari, ali dobro, pre fabrike cementa, kad je ona zapravo napravljena, da li znaš? 50. godina. 50. godina. Možda i ranije. E da, imali dosta ljudi u inostranstvu, tvoj otac je jedan od njih, on je malo radio i napolje. Pa jasno, jedan od njih, ali nema ih puno, ne. Da. Sad možda kreću tek poneki da odlaze. Da odlaze, jel da? E, a reci mi, ovde je, znači, nekad je bio i ribnjak i, i sad je i ribnjak, ali i bazen za kupanje. Da. Su radnici imali mogućnosti da uživaju, dolazili tu u restoran i na kupanje da. I paralelno tu na ribu, jel tako? Pa, kaži nam šta je starije, ribnjak ili bazen ili to paralelno? Kako je to? Najstarija vodenica, pa ribnjak. Najstarija vodenica. A posle, kasnije otac sagradio taj bazen za kupanje, pa smo ga i njega pripravili u ribnjak. Sad, jel da? Više i on jedan veliki bazen. Kakvi su kapaciteti, kaži nam ovde od tvog ribnjaka? To je kalifornijska, jel da, pastanka? Kalifornijska. Pa na godišnji nivou proizvedemo možda nekih 12 do 15 tona, zavisi od godine, od uslova vremenskih i tako. Da bi se podigao jedan pastrski ribnjak, koji uslovi su potrebni da se ispune? Šta je bitan je taj protok, dotok, jel da pa, vode? Treba imati, najbitnije je voda. Znači mora imati u svakom delu godine dobar protok, jer ona traži dobru, čistu i protušnu vodu. Znači, mora toliko puta mora da se izmeni toliko dana? Pa oko 40 puta. Stvarno? Bitrojen je kiseonik, je li tako? Naravno, naravno. I zato su ove planinske reke idealne za to, zato što ona stalno pada i obogaćuje se non stop kiseonikom. Malo čas si mi rekao, interesantno je da stvar, vi ovde gore imate na ovoj steni, na steni, tu je gore verovatno neka nazaravan, jedan futbalski teren. Da, to je selosko igralište, da. Jel da si bavio futbolom? Jesam, da. E, a ovaj tvoj restoran, on je znači, radio, pa prestao, sad radi, jedna sala je opremljena, a ova veća čeka da se još pusti pomalo, u saobraćaj. Ali dobro, u to vreme, zlatno doba kad je otac ugostio sve te radnike koji su dolazili, koliko je onda bio njen kapacitet, koliko je dugo radio taj restoran? Pa to je bilo i tu bazen, kupalište i restoran, pa radio ih neki 5-6 godina, možda i više. Dok ti nisi stasao da obnoviš. Da, ja sam to bio mali. E pa dobro, i sad znači jedan delić, šta se dešava u ovom delu koji je sad prima goste? Pa tu dolaze. Po najavi ili? Pa neki po najavi, još kažem, treba da sredimo ovaj veći deo restorana. I onda da krenemo sa konstantnim radom. Sratimo ovde na koliko, 100, 200, 300 metara? Oko 300. Oko 300 metara da pozdravimo domaćine glavu ove kuće i Ljubiše. Da. Milovanović, Ljubiša, recite nam, vi ste, ovo je sve u stvari, dobro, vaš deda, vaš otac. I vi ste gradili sve ovo, je tako, ribnjak, bazen. Ja to započeo još 36. a bazen sam ja radio postoje. Vi ste bazen? Da, ribnjak. S kojom idejom ste vi ovaj bazen? Pa prvo sam došao na ideju da otvorim ribnjak, ovaj bazen za kupanje. Aha, to je prvobitna ideja. Da. Prvo je najveliki, od 30 i nešto metara. Međutim, par godina sam radio sa tim, onda sam to posle pretvorio u pastrmski ribnjak. Jer bilo je malo riskantno da sam se odlučio da to pretvorim u pastrmski ribnjak. Tako. Niste pogrešili? nisam. I onda posle sam gore sagradio jedan klasičan pastrmski ribnjak. I pre 5-6 godina ovaj najnoviji smo napravili. A restoran kad ste napravili? Restoran pa funkcioniše paralelno. Tako, da, paralelno sa tim bazenom za kupanje, da. I onda kad je on stigao, ja sam to, igrom slučaja desio se tamo, imao sam nezgodu na poslu,
invalidska penzija, tako da nisam mogao ništa da radim. I sad sam u invalidsku penziju, onda sam to sve prepustio Nikolu. Tu sam ja, recimo da pomognem neki savjet, što ja znam, inače fizički ne mogu da radim ništa. On je to, hvala Bogu, to lepo nastavio. I što se tiče koncentrata i vodenice, i zna da od koji kamen, što je najbitnije, da sam melje lepo brašno i da bude tačan, da i iskren, to je najbitnije. Pošten. Eto to. Znači, pa jed, neki vodeničari kažu poštenje i poverenje žive u vodenici i to je ovaj... A kažete mi, vi ste bili vizionar kad ste krenuli u čitav ovaj posao, etnoturizam je se sve više razvija, možda i ovo u domaćinstvu i kreće u tom pravcu. Jeste. Tu je i Vlada, on je isto... Ima mlade radne snage. Iz našeg sela, jeste, da vam i on je predsjednik turističke, turističke organizacije, tako da, da vam i onda on dovodi turiste, tako i onda koja ekipa želi da, da ruča kod nas, tu je sin pripremi, tako to snaja, supruga. Svrate ljudima da kupe brašno. Obiđu ovu malu Svetu Goru. Da, mala Sveta Gora ima šta je da vide. To narod zna iz naše kraja da ostaje, tako da često ljudi dolaze. Mi je Danijela, mlada snajka. Danijela takođe iz Zabrege. Da, ja sam isto iz Zabrege. Upoznali ste se u osnovnoj i srednjoj školi ili... Još iz mlađih dana. Znate se. Znamo se. Koliko je? Ja sam iz Zabrege i onda... Malo selo. Malo selo. Koliko je mladih u Zabrege kad se toka? Pa dosta. Više ima mladih nego starih. Kako provode vreme? Gde odlaze u Paraćin, pretpostavljam? Pa da, da. Pa idu grada i tu imamo tu, okupljamo se i u selo, imamo tu neke manifestacije. Ima nekih manifestacija? Ima preko leta, da, Sveta Ognjena Marija Petruša, skuplja se festival narodne tradicije i tako. E pa lepo. Ti si završila pedagošku akademiju ili... Visoku školu. Visoku školu, znači da. Spremaš se za vaspitača, ali tako? To još imaš radni staž ili tek kad planiraš? Ne, nemam. Još si mlada. Trenutno je domaćica. Da. Jel planiraš da radiš ili ćeš da se posvetiš ribnjaku i restoranu? Posvetit ću se ribnjaku. Jel da? I ovim specijalitetima, ne znam da li si ti spremala, probala sam, odlična ti je ova bundevara. Kako vi zovete? Tikvanik. Tikvanik. Kad dođemo u Zabregu, ovde je komšija sa meštanima. Zabreg je najviđeniji, moglo bi se reći, najpoznatiji medijima Vlada Vučković. Vlado, evo i ovo domaćinstvo možda pitat ćemo Nikolu, kreće u pravcu etnoturizma. Pa imaju oni uslova, evo, snimili ste... Koliko je uopšte domaćinstava koje na tu stranu se okreću i kakvi su uslovi? Vi ovdje imate zaista i prirodu i malo Svetu Goru. Pa imamo mi sve više i više zainteresovanih, ali malo, ajde da kažem, ljudi još uvek, da li nemaju poverenja, ne da se plaše, nego kad se registruje domaćinstvo, onda sami oni moraju da se bore za goste. Znači, to je... Pa da se i ti boriš dobro. Pa dobro, ja se borim ono koliko god mogu, znači upućam ljude, ne samo, znači, dobro, Zabreg ima šta stvarno da pokaže za razliku od nekih drugih sela, ali ima puno, recimo, sela opštine Paraćin gde ljudi sve više i više se kreću, recimo, tom nekom etnoturizmu, poput vinarija, ne znam, poput tih nekih gazdinstava, imamo ono sela preko Morave i Uhor, zatim, ja to kažem, ovde još okolini Zabrege neka sela, tako da... imamo i prvo kategorizovano seosko turističko domaćinstvo opštine Paraćin, takođe i u Zabregi isto. I puno tih nekih seoskih apartmana, recimo poput sela kao što je Lešje, ne znam, Sisevac, Grza sve više i više popularna. A kad je Zabrega najinteresantnija gostima? Uvek. Preko leta, pa godine. Pogotovo preko leta. Preko leta najviše, da. Koliko, da li si uopšte, Nikola, razmišljate o etnoturizmu, da li razmišljate da se registrujete na nekim sajtovima koji su za smeštaj, pa da možda i neke strance ugostite? Pa za sad... Ili ste za sad samo da usmerili na domaće goste? U bliskoj budućnosti planiramo taj restoran da, da sklopimo, da bude ovako kompaktan. I... Jedan deo već radi, a drugi da, se da, tek da, priprema. Pa da, treba nam veća prostorija, ta ispred što je vidjeli ste sam. Pa, tako da za sad je to neki prioritet za, za, za budućnost, a sa kasnije vidjet ćemo možda, možda i neke smeštene kapacitete. Da. Dobro, potrebna je radna snaga za sad, ovako tu, ste, tu ti je tvoja desna ruka, Danijela. Imate dva preslatke dečice, Đorđe i Ljubicu. Evo, Đorđe me nešto zove u sobom vratom da vidim Jelku. Pa, mnogo vam hvala. Evo, čuli smo neke vaše planove. Šta je još ideja za sledeću godinu? Pa vidjet ćemo još, eto to bi... Polako, korak po korak. Korak po korak, eto, to sam naveo kao jednu od glavnih ideja. Hvala vam puno na gostoprimstvu na današnjem danu, strpljenju. Evo, već je pada mrak, moramo i mi polako da se rastavimo. Hvala vam još jednom na ovom divnom gostoprimstvu i svako dobro. Pa se vidimo kada zakažemo naredno druženje. Kad god. Preko leta. Može. Najbolje. Da vidite prirodu i leti.